Životinska mapa sveta. O, pa da vidimo. Gde ste nama zapala? Zapala nam divlja svinja. Dobro. Svašta Ivan tu pronađe. Svakako svaki dan treba da darujete nekoga sa nečim lepim. Nije važno koliko košta, nego kakav smisao ima. Ivan je dobio ovu lepu mapu. A ono što svakako jeste dobro, jeste sport. Zapravo Novak Đoković nas krasi uvek. I kada pada, i kada se uzdiže. Ali nekako si ti za sportske teme određen, jer si muškarac, mogu slobodno da kažem. Opet, rodna neravnopravnost. Dobro, nema veze. Miloš Topalović i Milan Bošković ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Da li ste stigli da prelistate novine ovoga jutra? Ili je već to u vašoj krvi da znate šta se desilo? Ili ne čitate novine. Ili ne čitate novine. Vi ste moderni, vi ste na portalima. Ne, čak ne na portalima. Odlično. Pa truje previše, pa onda jednostavno čovjek pokušava se osloboditi toga i ovako ih baci. Bravo! E, sad čekajte, sad moram da vas pitam. Inače, neki stručnjaci i veliki filozofi, ajde da ne kažem, naučnici, da, kažu da nije dobro čitati i slušati vesti. Neki ljudi uopšte ne gledaju televiziju. Mislim, priroda našeg posla je tako da moramo da ih čitamo i da moramo da ih pratimo, ali moramo i da selektiramo, tako da, eto, posle određenog vremena ja sam rešio da pokušam da očistim glavu. Pa malo prvi smo pričali sa... Dakle, ne znate šta se dešava. Znam šta se dešava, ali ne ulazim, na primjer, u komentare, ne pratim šta ljudi pišu, kako se raspravljaju, ne čitam neke stvari koje možda ne prijaju i tako. Malo prvi smo pričali sa neurolozima, kažu da neki veruju da treba da gledaju TV ili da puste neku finu muziku pred spavanje, da se resuju, da se očiste ta REM memorija toku noći, ali je to prosto nemoguće. Kako da se očistimo od tih nepotrebnih vesti koje nam treba? Kaže da mozak to radi sam. Ali nekad moramo i mi da imamo to pod kontrolom. Milan i ja gosti, pošto ja i čitam novine i gledam. Odlično debata. Ne, čitam i ja, ali vrlo selektivno pazim šta čitam. Ako čovek u glavi ne može da izvrši selekciju vesti ili informacija, onda mu je uzalud ili da čita ili da ne čita. Apropo ne priče o novinama i portalima, portal je za flash informaciju. A novina je za razgrađivanje teme, da se tako izrazim, ili za neke feljtone i slično, tako da... Pa da i oni sve manje razgrađuju. Da, budućnost novine je u tome, pošto mnogi misle da će se novine ugasiti zato što postoji portal. Jer konkretno radim u vestima frankfurtskim koji imaju i portal i novinsko izdanje već 26 godina za ljude u dijaspori i ono ne zamire. Znači da još uvek postoji i neka potreba i želja, jer vi iz novina priču sebi možete onako da izrežete kao 70-ih pa da lepite u neki album, a sa screenshotom iz portala da nosite to u telefonu. To baš i nije nešto. Da, ali neće izumreti svakako štampani mediji i knjige. Evo, svi nešto u poslednje vreme čitaju elektronski. Šta vi smatrate? Nekako je lepši osjećaj, bar po meni, imati... Pa uvek je lepše kad u ruci nešto osjetiš. Ili pod rukom. Hvala. Dobro, da se vratimo i malo... To vi muškarci bolje znate. Na teniskom opticu, recimo, koja se... Da, i reket, tako. Da, na to smo i mislili. Evo, šta piše današnji Alo? Jako zanimljiva tema. Nole jače od provokacije. Ja te hvata, uporiči sme. Da, ja sam sama zadovoljna i srećna, pa nekako volim da se smijem i kada su neke vraćane. Šta smo imali? Ajde da sublimiramo ovu nedelju, da vidimo šta se sve dešavalo ove nedelje. Gde smo bili dobri, gde smo podbacili, omanuli. Što imamo... Pa mi imamo na četiri neka standardna sporta u ovom periodu. To su tenis, fudbal, košarka i rukomet koji se sad pojavio. Milan će sigurno o tenisu puno toga da priča. Za rukomet, odmah da kažem, nismo neki specijalisti, ali možemo da tražimo uzroke te neke krize. Fudbal je zanimljiv samo kroz ovaj prelazni rok i činjenicu da je juče Srbin potpisao za Dinamo iz Zagreba i to posle 30 godina. To je onako baš vest koja je zanimljiva sama po sebi. I košarka gde, eto, Partizan pokušava da stane na noge i da u nekom narednom periodu konkuriše Crvenoj zvezdi koja je imala dominaciju u ovih posljednjih par godina. To je onako nabacano. Da. Gospodine Boškoviću, vi ste mi nekako za beli sport ili greši? Jeste upućeni? Rekli bi se, da. Malo. A da vidimo prilog. Pratio sam to dosta ozbiljno, pratim me, naravno. Ali to je, da. Malo ste me zadigli s pitanjem, ali dobro. Mislite na ovaj čarobnu dilu, jel sneg? Da vidimo prilog i da vidimo kako je vaše mišljenje o tome, dokle je dogurao
Nole Đole. Polemika. Milan Topalović, jedan od naših... Milan Bošković je, a Miloš Topalović. A, pa dobro. Nema veze. Nema veze. Mutant gosti. Bilo bi zanimljivo kako bi izgledao. Ko to? Novak Đoković, pređimo na temu. Novak Krajinović. Eto vidite, taj zanimljiv detalj sa jučerašnje utakmice gde su Hrvati ponovo na tom meču između Ćorića i Krajinovića ispoljavali to ustaštvo, što je jako karakteristično za Australiju, gde su ogromne zajednice srpske, hrvatske, makedonske, grčke, da ne nabrajam dalje. I zbog toga je važno da na tom kontinentu, ali i na nekim ostalim, naši sportisti ostvaraju dobre rezultate, jer to je ono što neutrališe negativnosti koje mogu da dođu i dolaze konkretno sa ove druge strane. Sa šteta što je Krajinović izgubio, ali Ćorić je posle meča rekao uvek je teško igrati protiv prijatelja, jer oni su drugovi zajedno treniraju i slično. Znači, sportisti pokušavaju da se izdignu iznad nekih političkih situacija. A dobro, nije baš ni naša zajednica, ja sam bio u Australiji, nije baš ni naša zajednica partizanska tamo. Ne, nije partizanska, ali je toliki problem u Australiji bio da su oni negde 80-ih svim klubovima morali da promene imena. Dakle, nisi mogao više da budeš Beli Orao ili Kroacija, nego zakon, konkretno Fudbalske federacije Australije, bio da se ovi zovu Sydney United, a se naši zovu Boniring, jer su u tom delu Sydneya. Dakle, ni oni ljudi više, kad su shvatili o čemu se tu radi, nisu to mogli da izdrže, jer su stalno bile tuče, ubistva, neredi i slične gluposti koje sad ne postoje. Smanjivale su se godinama i te tenzije i slično. I opet je sport na neki način tu izvojevao pobedu. Značajnu, ali ima uvek tih nekih incidenata poput tog jučerašnjeg. Pa dobro, ali samo ajde da apostrofiramo ono što si ti napomenuo, a ja bih naglasio tweet Borne Ćorića posle meča gde je momak koji je rođen tih 90-ih, ako se ne varam, ili čak posle rata, napisao mnogo je teško igrati pred svog prijatelja. Mislim, to je jedna lepa poruka koju ti momci šalju i šta god mi misli, kogod za koga navija, kako god se ponašala dijaspora ili navijači, zbog tih momaka gledamo tenis, navijamo za njih i to su mnogo lepe poruke. Mislim, ajde da pokušamo malo i da lepšu stranu svega toga. Naravno. Je li moguće da nas povuku takvi usamljeni primjeri kao što je on umjesto ove mase koju stalno jurimo... I ti navijači i huligani koji, naravno, kad nekog izvučeš odatle, on potpuno nešto drugo razmišlja. Kad je u masi, to je logika i pamet mase. Imamo ovaj primjer sada odlaska u Dinamo. Šta očekujete od toga? Šta će se desiti kada zaigra tamo, eto, rekli ste, posle 30 godina, jedan naš igrač? Kakvi će odnosi tu? Ne bi trebalo se desiti ništa spektakularno među ostalim navijačima, osim Bad Blue Boysima koji se još nisu glasili. Ali je zanimljivo da je taj Inker Zaprešić, kao recimo ovde Borča, kroz svoju istoriju imao desetak Srba u ekipi. Prošle godine su recimo bili i Komnen Andrić i Milan Ćulum. Sad je Andrić otišao, došli su Tatomirović i Kaludjerović. Dakle, oni ljudi apsolutno nemaju nikakvih problema, ali oni nemaju tu kritičnu navijačku masu koju ima Dinamo. Dinamo sad mogu da prozivaju i ovi iz Torcida, eto, doveli ste Srbina. Dakle, vidjet ćemo šta će se tu desiti, mada je Andri svojim igrama, ponašanjem, golovima i svim onim što je uradio na teritoriji Hrvatske, izgradio neki nivo i neko ime protiv koga oni ne bi mogli da se bore, osim tako iz neke obesti. Dinamo ima sada, da naglasimo, rezultat koji nije imao 40 godina u Evropi i... Raskrstili su na neki način javno sa Mamićem, tako da im se i publika vratila, imaju jednu, ajde kažemo, mnogo zdraviju atmosferu nego što su imali pre 12 meseci. E to do trenera. Kažu, evo, malo pre sam pročitala, trener mora da bude dobar čovek. Evo, gospodin će odgovoriti, da ne bude da nije došao. Milan, tu sam ja, slušaj, ja čekam da dođemo na red tenis. Polako, pobjegli smo od tenisa. Tenis smo već prešli. Pregazili smo. Ovo jutarnji program, to ne znači da ćemo do idućeg jutra. Jer trener treba da bude i mora. To morate pitati igrača. Trener mora bude dobar psiholog, ako mene pitate u današnje vreme, ali recite. Mnogo su bolji treneri oni koji su dobri psiholozi, što kaže Milan, nego što su stručni u smislu da imaju neke diplome. Diplomu možeš da kupiš. Trenutno ne možeš ni da se upišeš. Nemojmo, Miloš, tako polako, ovo pričamo o sportu. Ne možeš ni da se upišeš. Ajde se vratimo. Ne možemo da se vratimo, mi smo tako i počeli, ja da ti kažem. Nešto da kažemo, vezano, eto, recimo trener u tenisu, nemamo još mnogo vremena. Vidjeli smo da je lutao Đoković i drugi neki igrači
Šta možemo tu da očekujemo? Kakav je odnos? Pošto je to ipak individualni rad, nije tim. Jako bitan, to se vidi i na osnovu Đokovića, ali u ovom slučaju tu je mnogo više od trenera, način života. Koliko imamo vremena? Minut, dva. Ne, 30 sekundi. Pričamo o Australiji, 30 sekundi. Rukomet, očajni smo bili, loše prošli, to je već nešto što je sada hronično kada je rukomet u pitanju i nažalost to se dešava iako imamo jako dobre pojedince. Australija, Đoković, nije imao ozbiljan test do sada, čekamo ga, četvrto kolo, prvi ozbiljan, ovaj Rus Malic koji mi je trenirao i koji je vrlo talentovan i koji je pokazao da nema previše respekte prema njemu. Fudbal smo prošli, košarku smo prošli. Gospodo novinari, hvala vam na gostovanju. Evo, to je zanimljivost. Zanimljivost je da ako ne prekinemo, prekinuće nam plate. Mi smo samo kao divlje svinje naznačeni, jeli, u ovom... Ne, zaboravite to. Ali vepar je opasno. Pa to je vepar protiv medvedeva. Kraj. Evo, kraj. Kao što sam rekla, srećna televizija uvek nešto daruje, pogotovo na današnji dan. Vesna Radosinović je u pitanju, njena knjiga Vatra i led. Pozovite 377-8255. Hvala vam što ste bili uz nas. I još jednom srećna slava. Hvala, gospodo, i doviđenja. Vidimo se ponovo... Sljedećeg vikenda.